tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petorka Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jači smo za let. Leti sama, hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petorka Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tvom, leti s njima slobodno. Gledaj sada Wings, ta magija Wings, maštaj i ti ako znaš, za nama je tako lako, ti samo reci Wings. U prošloj epizodi Musa je upoznala Gerarda, majstora magije, koji se zaljubio u nju. Ali Darcy ga iskoristila kako bi postavila zamku u sobi za simulaciju. U posljednjem trenutku Wings su savladale magiju preobraženja i uspele da je primene kako bi pobegle iz zamke. Nevidljivi Pixi. Princezo Lejla, držanje, glava visoko, ramena pozadi. Da, dadiljo. Vaš otac se javio. Da? Hteo je da bude siguran da ćete pohađati ove časove. Da, naravno. Ne zaboravite na držanje, princezo Lejla. Da. Bićete na dvoru večeras? Da. Sedaćeš i bit ćeš tiha. Da, dadiljo. I dalje ćeš sedeti. I ništa nećeš raditi. Da, dadiljo. Bićeš tiha i ne pričaj ni sa kim. Niko neće pričati sa tobom. Potpuno si sama. Molim te, pusti me! Dragi Hilio, počinjem da se brinem. Proteklih par nedelja smo samo trenirale, učile i borile se sa čudovištima. Još imamo i 2 časa magije preobraženja. Društvo potreban nam je odmor. Predlažeš da danas bežimo iz škole? Ne, nemojte! Tako je, upešćeš u nevolju. Blum, šta ti misliš? Pa, stvarno ne želim da uznemiravam Faragondu. Sigurna sam da će razumeti. Treba nam malo šopinga. Aha, ja moram da igram. Igranje zvuči zabavno. Hej, Musa! Gde je Tehna? Doručkuje sa Timijem. Kasno, ustajanje i takvo ponašanje ne pristoji jednoj mladoj dami. Otišla sam da pokupim poštu. Jedno pismo za Stelu, misteriozno pismo za Floru i ovo je za Blum. Od tvojih roditelja. Pa, je uzimamo slobodan dan ili ne? Društvo, imam ideju. Blum,
Ovaj put na zemlju je sjajna ideja. Da, škola je baš počela da me pritiska. Samo držite Pixije podalje, u redu? Pa Bloom, zbog čega si se predomislila u vezi sa bežanjem iz škole? Moja mama danas svedoči u sudu. Htela sam da dođem u Gardeniju i pružim joj podršku. A šta kažete da odemo do centra dok je Bloom sa mamom? Ali treba vam puno da stignete do tamo. Autobus je zaglavljen u jutarnjoj gužvi. Ajde, pomeraj se. Hej, nikakav problem, letećemo. Stella, ne! Izvinite, molim vas. Oni samo vežbaju za školsku predstavu. Šta? Ne čujem. Ne, Stella, nema magije. A jel može transformacija? Čuo sam da si baš naporno radila za kompjuterom, pa sam ti kupio novi deo. Wow, kupio si mi poklon. Hvala. Model je upravo unapređen. Neće dozvoliti tvom kompjuteru da se umori. To je baš lepo od tebe, Timi. Da li ti se sviđa? Lijep je, ali to je poklon za moj kompjuter. Nije za mene. Tehna, razmišljao sam... Da? Tenzerova čarobna šema softvera ima neverovatno dobre karakteristike. Vidi, Timi. Izvini, ali ceo dan radim za kompjuterom i... Razumem. Došla sam ovdje da se malo odmorim od škole. Hej, ali mislio sam... Mislio sam da voli kompjutere. Ovo mesto se potpuno razlikuje od Magicsa. Da, stvarno možeš da osjetiš energiju ovih ljudi. Da, cijela planeta je puna butika u kojima nikad nisam kupovala. Idem da se nađem sa mamom. Nego, gde su Pixi? Pif je ovdje u Lilinoj kapuljači. Tako je, a Lokit se uplašila od onih smrdljivih naprava što izbacuju dim. Ali ne brini, ostali je traže. Hoćeš da kažeš da ste pustile Pixije same u grad? Pa šta onda, sami će pronaći put. Stella, ovo je zemlja. Ovde niko nije video Pixije. Ko zna šta može da im se desi? Tako tužno i tako romantično. Pa, ti si pristojna mlada dama. Da, gospođo. Hajde, moramo da se vratimo. Hej, ovdje smo zato što si se ti uplašila i pobegla, znaš? Vidi, šta se ovdje desilo? Šta je, jesi li se izgubila, devojčice? Dobro. Idemo da nađemo tvoju mamu i tatu. Dobro. Jel znate da su mi 3 magična prijatelja pravila društvo? Stvarno? Zar to nije sjajno? Ne razumem, šta se dešava? Nisu nas ni videli. Konačno, ponovo smo svi zajedno. Fali jedna. Bloom će nam se pridružiti kasnije. Pa šteta ako bude propustila ove rasprodaje. Ne mogu da verujem da je ona plašljivica krenula sa Bloom. Lokit se bolje osjeća kad zna da samo deca vide Pixije. Vidi, mama vidi. Ej, prljave ruke. Izvinite, dame. O ne, policija. Šta vas 3 radite? Idete u tržni centar? Za ne treba da budete u školi? Slušajte, mi smo sa... Kako možemo da vam pomognemo? Prvo, mi recite u koju školu idete? Idemo u Alfiju, to je van grada. I imate dozvolu da budete ovde? Naravno, gospodine. Ako hoćete, mogu da vam dam broj mojih roditelja pa možete da proverite. Ne, u redu je. Uživajte u obilasku. Dobra si glumica. To nije bila gluma, njen stav, učtivosti. Da, šta sa tim? Ona je majstor lepog ponašanja. Zdravo! Ja se zovem Mary. Hoćeš da budeš moja prijateljica? Šta to radiš? Deluje zabavno. Igram, ali ti znaš da igraš. Deluješ tako slobodno. Hoćeš da te naučim? Hej, probudi
Budi se, spavalice. Ajde, reci nešto. A, šta da kažem? Gde si naučila da tako pričaš? Pa znate, ja sam princeza Androsa. Ima nas par princeza ovde, ali Bloom, na primjer, ona jedva kaže molim vas. Na Androsu princeze ne rade skoro ništa. Od rođenja sam trenirana da budem... Majstor lepog ponašanja. Tako je, bilo mnogo dosadno. Nije tačno. Po ceo dan sam sedela ispravljenih leđa govoreći da, gospođo. Princezu treba da vide, a ne da čuju, bar ja to znam. Nisam mogla da se izborim, morala sam nekako da se oslobodim. Ne moraš više da brineš, sad imaš nas. Da, i mi ćemo se potruditi da ti bude zabavno, Lejla. Bila si dobra, mama. Možda. Samo se pitam da li radim pravu stvar. Možda nije trebalo da podignem optužnicu. Mama, slušaj, te dve varalice su zapalile tvoju radnju. Znam, obojica imaju kriminalni dosije, što znači da ću ih poslati u zatvor na duže vreme. Nije mi lako zbog toga. Ali ako to ne uradiš, oni će opet uraditi nekom drugom vlasniku radnje. Bloom, toliko si porasla, jedva te prepoznajem. Kako to misliš? Ti podržavaš mene. Pa, dosta se toga izdešavalo. Ovo je simbol moje porodice. Na njemu je napisano Daphne, Bloom, Ortel i Merijem. Ortel i Merijem su... Tvoji biološki roditelji. I u centru se nalazi porodični simbol. Izvini, pretpostavljam da ne želiš ovo da slušaš. U mojim snovima stalno čujem Merijeminu uspavanku, ali tvoje pesme su duboko u mom srcu. Ti i tata ćete uvek biti moja porodica. Hvala, Bloom. Nemoj da brineš za nas. Idi i saznaj ono što treba da znaš. Bloom, šta Kiko radi? Ovde nema nikog. To je teško objasniti. Hej, gde idemo? Hej, tamo je neki klub. Ne znam da li da uđemo. Danas je radni dan. Ovo mesto je sigurno puno luzera. Da. Gledat ćemo svoja posla. I nećemo mnogo da se ističemo. Ja ću vam se pridružiti kasnije. Ideš da se nađeš sa Bloom? Da, čim završim kupovinu u tržnom centru. Moram da kupim nešto za mog Brandona. Spremna? Da. Vidimo se. Helio. Ovde je skroz cool. Da, ali nam treba bolja muzika, ovaj ritam mi se ne dopada. Bloom je rekla da nema magije. Pa niko neće primetiti u prepunom klubu. Hej, ko je promenio muziku? Šta sam ti rekao? Ove devojke su nekako drugačije. Promenila je muziku. Sigurno ima neki high-tech daljinski. Nisi video ovu drugu. Imaju neku vrstu magične moći. Stvarno, prestanite da čitate Harry Pottera. Ne znam da čitam, glupane. Čekaj. Šta je bilo, Flora? Nešto nije u redu? Ne, nije ništa. Ništa. Uprkos definiciji manji broj reči ima veće značenje. To pismo je za... Tvoje, izvoli. Vidimo se kasnije. Flora! Upravo si propustila savršenu priliku. Hvala ti što si došla da me vidiš. Nemoj da se osjećaš usamljeno, Lejla. Ali šta kad padne mrak? Ne brini. Ne, nikad neću moći da pobegnem odavde. Lejla, gde god da si, osjećaj se slobodno. Ne razumem, samo ti je potreban prijatelj za igru. Znači to si iskoristila kako bi izbjegla dosadne obaveze koje princeza ima. Znaš, ovo mi mnogo znači. Hvala ti, Mjuza. Nema na čemu. Hajde da im pokažemo koliko smo dobre.
Grizelda, jesi li pronašla Bloom i njene prijateljice? Nisam, direktorka, nisu u Alfiji. To nije dobro. Plašim se da ne upadnu u neku nevolju. Biće one u nevolji kad ih ja budem pronašla. Bravo! Budi dobri i nećemo te povrediti. Hej, skloni ruke! Zvučni balans! Muza! Iako mi je teško da priznam, drago mi je što idem na Grizeldine časove samoodbrane. Dobro, od sada je ovo privatna žurka. Kome se ne sviđa može odmah da ode. U redu, nama se ovo ne sviđa, ali možemo da idemo? Hej, drugari, dođite! Šta je bilo? Muza i Leila su i dalje unutra. Imam neki loš osjećaj u vezi sa ovim mestom. O, kako nepristojno! Nešto se dešava unutra. Idemo da vidimo. Ovo nije dobro. Muza i Leila su u opasnosti. Šališ se. Kako da uđemo unutra? Znaš li neku čaroliju za nevidljivost? Ne znam, ali imam bolju ideju. Šta hoćete od nas? Reci nam kako si promenila muziku. Hajde, videli smo vas. Znamo da imate magične moći. O čemu vi to pričate? Nećemo vas povrediti sve dok nam pomažete vašom magijom. Šta ćemo da radimo? Sigurno nisu jače od čudovišta tame. Sredimo ih. Ne vidim ništa, Muza, gde si? U redu je, tu sam. Nemoj da se plašiš mraka. Ne mogu. Gde si? Otišla je. Sad si sama. Ostavila te samu. Leila, si dobro? Držite se, devojke! Pomoći ćemo vam! Sreća pa nas nisu videli da smo ušli! Leila! Znao sam! Svi ste ovo vidjeli, zar ne? Hajde da ih nateramo da nas odvedu u Griffinovu školu magije! Jesi li dobro? Izvini, u trenutku sam se pogubila. Pa, hajde da ih naučimo lepom ponašanju! Spremna? Nego šta? Pojačat ću bas! Otvorite se za ljubav! Ko je to rekao? Privatiti devojkama tako očešljenje baš nepristojno. Sada ćete vidjeti. Wow, kakav udarac! Ovo je naša prilika! One stepenice brzo! Ovuda? Da, hajde! Leila! Držim se! Drži se! Devojčice su pobegle. Šefe, baš ste slatki kad ste ljuti. Idioti! Idite za njima! Pozvat ću policiju! O ne! U zamci smo! Niko se ne šali sa nama! Spašeni smo!
Brevi Somnus. Wow, naši heroji! Pa da, ali smo sad kao između dve vatre. Pobegli ste sa časova i napustile ste školu bez dozvole. Prekršile ste školska pravila i zato ćete biti kažnjene. Večeras ćete očistiti celu školu. Ne, ponovo. Ne možemo da očistimo sve sobe u školi. Od poda do plafona. Ali naša magija ne deluje na tako nešto veliko. Pa morat ćete da upotrebite magiju preobraženja. Ne, samo ne magija preobraženja. To nas je u stvari i umorilo i zato smo pobegle. Možete i malo da vežbate. Pred vama je duga i teška borba. Lord Darkar jedva čeka da vi tako odlutate. Da, i pre nego što mu se suprotstavite morat ćete same da se preispitate. Ne znam zašto, ali se plašim da razgovaram sa Hilijom. Svi ponekad radimo glupe stvari. Evo danas sam naterala Mjuzu da pođe sa mnom u opasan klub. Plašila si se da odeš sama? Ne plašim se da budem sama. Kako to misliš? Kad sam bila mala, moja jedina prijateljica se ocelila i od tad nemam ni jednu drugaricu sa kojom bih igrala. Ali sad kad sam deo Wings kluba, znam da ne moram ničeg da se plašim. Da, i ja isto osjećam. Nije ne treba da se plašim da priznam. Stvarno mi se sviđa Hilio. Mislim da sam se... nema veze. U sljedećoj epizodi Sky odlazi kući na Eraklion. On će saznati da je princeza Diaspro kidnapovana. Bloom i Flora će pomoći Skyu da se izbori sa misterioznim ninja timom, dok će se Mjuza susresti sa Stormy u Alfiji.